Da li je tačno da su Trefa ubili braća Fiškali? Ja sam čuo da je tako. I to što sam čuo i što sam pravio neke verzije u svojoj glavi, mislim da jesu. Znaš. Jer ja sam često, kažem ti, ne samo što mi je kum bio u Požarevcu, nego meni je u to vreme i brat bio u Zabeli, a ja sam izašao iz Zabele, mog su brata prebacili iz Valjeva u Zabelu. Tako da sam bio sa nekim ljudima koji su tamo radili u kontaktu i tako nosio bratu, ne znam, unese mu, šta znam, 5 kila roštilja, znaš, budem tu malo Požarevcu, odnesem mu, ne znam, voća, ovo, ne tako. Fiškali su mnogo loši ljudi bili. Jedan je bio policajac, to znaš. Mislim, imaš... Da, bio je policajac. On je uhapšen u Novom Sadu za drogu bio. I nisu bili ni sa mojim kumom bili dobri. Slušam priče za Trefa, znači slapam neku verziju svoje glavi. Znaš, ja mislim da moje mišljenje da jesu. Samo što su oni zajebani od strane njihovog kuma Čumeta. Znaš, oni su se ponadali mnogo u Čumeta. Pa su otišli na kraju.